Bolo, dobro jutro, pozdrav tebi, našim gledalcima i dežurnoj ekipi televizije Pirot. Ti si već najavio, sa nama je Nebojša Petrović, poznati pirotski advokat. Ovoga puta, kao što si već rekao, nismo u sudskoj dvorani, nego se nalazimo ispred galerije Čedomir Krstić. Lep povod, sutra je naime izložba u ovoj galeriji pod nazivom Mediteraneo, akvareli. Najprej, Nebojša, želimo dobro jutro. Dobro jutro i dobro jutro vašim gledalcima i našim i mojim sugrađanima. Da, Mediteraneo. Lep naslov, interesantan naslov, asocijacije Mediteran, je li tako? Da, ja od kako radim akvarela, to je dugi niz godina, radim isključivo Mediteran, zato što je vrlo inspirativan i vrlo lep. Odmah na početku pitanje, mogu li pravo, odnosno advokatura i slikarstvo zajedno ruku pod ruku? Mogu, meni je slikarstvo bekstvo od grubosti mog posla, to je jedan lepši svet, zadovoljstvo. Od nečega mora da se živi, ja volim jako i advokaturu i pravo, ali pravo zadovoljstvo je slikarstvo i lepote Mediterana i drugih krajeva gde se putuje. Evo imamo i katalog, znači ja ga držim u ruci, Nebojša Petrović, Mediteraneo, akvareli, tu je Radmila Vlatković, istoričarka umetnosti, napisala, da kažem, uvodno slovo, kaže ovako: Grčka ima svoj plavo-beli tonalitet, Tunis plavo-zeleni, Malta oker, a Venecija renesansne akorde. Dakle, da malo pojasnimo. Ja sam se ovog puta predstavio, u stvari predstavljam se akvarelima iz četiri zemlje, četiri mediteranske zemlje, to su znači Grčka, Tunis, Malta i Venecija kao deo Italije, ali Venecija je dovoljna samo za sebe. Da. Priučanci vas poznaju dobro, vi ste godinama pored advokature bavite i slikarstvom, imali ste već i dosta samostalnih izložbi. Sutra uveče će biti, znači, nova prilika da Priučanci vide vaše stvaralaštvo. Ova izložba traje dve nedelje, tačnije do 30. i sutra uveče u 19 sati je otvaranje izložbe. Mislim da će biti jako lepo, jer će ovu izložbu između ostalog uveličati i gospodin Seif Alah Rejeb, ambasador Tunisa, znači njegova ekscelencija, ambasador Tunisa u Srbiji. Moja saradnja sa tuniskom ambasadom datira još od prethodne izložbe, kada sam radio isključivo izložbu koja je bila posvećena Tunisu. Ta izložba je bila i u Beogradu. Imam lepu saradnju, meni je veliko zadovoljstvo što je elita jedne zemlje koja svoju zemlju predstavlja u mojoj zemlji, da smatra da ja na lep način, moji radovi na lep način predstavljaju njihovu zemlju u mojoj zemlji. To je meni veliko zadovoljstvo i najveća nagrada za ovo što radim. Da malo otkrijemo i detalj više, da će turinski ambasador biti i kod gradonačelnika Pirota i da će uveće biti na izložbi, je li tako? Da, postoji taj deo posete, sve smo to uradili da bude na ozbiljnom nivou i zaista mislim da će biti lepo. I samo još jedno pitanje, koliko se, da kažemo, dugo ova izložba krčkala u tvojom ateljevu? Aha, atelje kao atelje ne postoji, zato što ja sam između ostalog zato psa ulja pre mnogo godina prešao na akvarel, zato što nemam atelje. A ova izložba se priprema, znači, na licu mesta i meni je za zemlju otprilike potrebno tri puta da je posetim i tri puta da boravim u njoj da bih uspeo da je predstavim onako kako treba. Sada je Malta sazrela kao zadnja, inače sve ovo je sazrelo ranije, ali je sada sazrela Malta. Kako bi ti pozvao Piroćance da sutra dođu u galeriju? Dođite svi, bit će lepo. Eto, ovo je bio poziv za naše gledalce. Dakle, sutra uveče u galeriji Čedomir Krstić, otvaranje izložbe akvarela Mediteraneo Nebojše Petrovića, poznatog pirotskog advokata. Kao što ste čuli od samog našeg sagovornika, bit će na otvaranju i tunijski ambasador. Eto, lep povod da Piroćanci po ovom lepom jesenjem vremenu prošli do galerije i da vide zaista lepe akvarele iz četiri zemlje: Tunisa, Malte, Grčke i Italije. Eto, Boro, toliko ovoga jutra. Poziv našim gledalcima da dođu na izložbu, a mi ćemo naravno sutra pratiti otvaranje i o tom izveštavati naše gledalce u našim emisijama.